Sad samo izbroj. Sad diže okolo krivo. Jebote, a slađe je spato sa... Ne razumiješ. Ne, nego neobičan oblik krila, to vjerojatno neće zato. Kričaš? Da. Evo, to. Fu, ufaćena si, kučko. Kako imaš sala, ko se ne mogu govoriti. Stiskar neki. Sad Gorka, da šta stolo kriva vam. Kako će ovo da digne? Ništa, sad znaš jednu kriglu više igla, to... Tako je,